Метеорологи најавјују же теј ноци приходзи дишт, а најутре буде куз жимјејше со звјашњовањом уш у раншиј ходинок на сиверу, а пред поладњом и у других часто Војводини. Минимални температури буду од 2 по 3, а максимални од 6 у вершцу по 9 на заходе Војводини. На понзелог рано буде слаби мраз и молга местами, а през дзењ звекши части слунечно со скус хмарами на сиверу Србији. До пијатку буде сухо со слабим раншим мразом и молгом местами, а пресенј релативно цепло за тоту част рока.